Tatatoro crta. O, to je sunce i mesec. A znači Jennifer ukrašava tortu u temi sunca, a Leslie u stilu meseca. O, njoj se čak i spava. Pa da, mesec, to znači noć. Laku noć. Hej, šta ti je? Dobro, nema veze. Ja ću početi da ukrašavam svoju divnu tortu. Dakle, treba će mi zlato. Moram ga istopiti. Super! A sad ga sipam na svoju tortu. Joj, kako lepo curi. Pogledajte. Šta je to? Dakle je to na mojoj torti? Ko je bre to? Wow, pa to je golub. Okej, treba će mi. Stavit ću ga odazgo. A sad ću uzeti zlato u spreju i farbat ću ga. Tako je mnogo bolje. Aha, posljednji dodir i eto! Moja torta je spremna. Leslie, ustaj! Leslie! Nemoguće da me ne čuje. Jo, ništa ne pomaže. Kako da je probudim? Dobro, a valjda će uskoro samo ustati. Šta, gde sam? Leslie, tvoja torta. Jo, da, tačno. Treba da je ukrasim. Napravit ću srebrnu vodu. Wow, tako lepo sjaj. To je baš ono što mi treba. Sipat ću je na svoju tortu. Aha, tako je. I gledajte, sad je moja torta potpuno srebrna. Neverovatno. A sada uzimam srebrni fil. Tako je ukusan i lijep. Aha, dovoljno. A dalje mi treba ova srebrna kutija. Gledajte, zar to nije prelepo? Unutra su plave slatke konfete. O da, dobila sam zvezdano nebo. Stavit ću vunu i... Šta, zar opet spavaš? Ne može. A vidi šta još imam. Sada moja torta izgleda još bolje. Pa šta, ni moja ni loša. O, šta se dešava? Wow, neverovatno. Prijetno. O, svaka torta izgleda savršeno. Hoću da probam prvo ovu zlatu sunčanu tortu. Joj, tako je ukusna. Idemo dalje. Šta je ovdje? I to je jestivo. Super, sviđa mi se. Okej, prelazim na noćnu tortu. Ona je sva srebrna. Cool. Kakav je ukus? I ukus je dobar. Odlično. Probat ću šećernu vunu. Topi se ustima. Dakle, pobedila je Leslie. O, da. Dobro, bravo. Idemo dalje. A sada hoću halinu. Halinu? Dobro. To nije teško za mene. Uzet ću iglicu. Ubacit ću je u tortu. Tako je. A sad mi treba zlatni balon. I... gledajte pažljivo šta će se desiti. O, da. Moja torta je postala zlatna. Ali to još nije sve. Uzet ću Oreo kolači. Stavit ću ih u blender zajedno sa zlatnom folijom i umutiti sve. Hajde. Odlično. Dobila sam slatku masu. Oblikovat ću je. Još malo. Gledajte. Ispalo je pravo telo. I kod mene isto, ali ja imam srebrnu tortu. Sada uzimam srebrnu čokoladu. Aha, odlomit ću komadić. I poređat ću sve okolo. Wow, to izgleda jako zanimljivo. Sviđa mi se. Nije loše. Daj da proverim nešto. Tvoja torta vredi samo $1000. Moje će biti mnogo skuplja, jer ja koristim pravo zlatno. Isekla sam kružiće od zlatnog papira. Zatim ću ih staviti na čašu. Tako je.
Da. A sada gledajte, ispala je prava zlatna ruža. A lepota. Ukrasit ću tortu i eto. Šta? Ne, to mi ne odgovara. Ni ovo? Ne, bre. A ovo je već u mom stilu. Da? Da probam? A savršeno odgovara. Šta? Šta je ovo, bre? O, ne! Moje torte! Uništena! Ma daj, ne plači. A vidi šta imam. Sad ću ti pomoći. Napravila sam srebrni žele. Sipat ću ga u kalup. A zatim zaladiti. O da, to je baš ono što treba. Hajde da probamo. Tako ukusno. Baš ti hvala. To je stvarno pomoglo. Wow, moje torte izgleda neverovatno. Ne mogu da verujem. Dodat ću još nekoliko detalja. I ja sam skoro završila. Nešto nedostaje. Tačno. Napravit ću čokoladni list. Obojit ću ga u srebrnu boju i eto. Tako je mnogo lepše, jel da? Stavit ću ogrlicu, krunu i eto. Gledaj šta ću ja. I ja imam pero, ali zlatno. I dodat ću još zlatne leptiriće. Također ću staviti nakit i krunu. O da, to je divno. Prijatno. Oho, a nisam očekivala da će biti toliko lijepo. Probat ću prvo zlatnu tortu. O, tako je ukusno, njam, njam, njam. Prelazim na srebrnu i ona izgleda divno, ali bitan je ukus. Ukus je super. Dakle, ko je pobedio? Obe torte. Wow, super. Zagrljaj. I posljednji zadatak, hoću srce. To je lako. Srce? Da, srce. Treba mi nož. Odmah ću iseći potreban oblik. Da, ispalo je savršeno. A sad ću premazati svu tortu filom. O da, cool. Razmazat ću sve lepo nožem. I eto. A dalje ukrašavam sve cvetićima od šlaga. Jako slatko, jel da? Ali to još nije sve. Nacrtat ću oko u sredini. Ja sam prava umetnica. Imam talenat. Gledajte. To je predivno. Wow, stvarno mi loše. Aha, a sada ja moram oblikovati tortu. Ne, to nije taj oblik. Jao, nije ni taj. Ne mogu. Jao, kako si nesposobna? Sad ću ti pomoći. Izvoli. Wow, baš ti hvala. Okej, a vreme je da ukrasim tortu. Koristit ću srebrne šljakice. Odlično. A zatim ću dodati višnje. Je li to to? Okej. Onda hajde da započnemo degustaciju. Wow! Probat ću prvo srebrnu tortu. Da. Super je, kao i uvek. Idemo dalje. Ova torta izgleda cool. I ukus je ekstra. Sve mi se sviđa, ali moram izabrati pobednika. Rešeno. Jennifer, ti si najbolja. O da, baš mi je drago. Hvala. Ćao svima. Šta to imam ovde? Moramo odmah da probamo. Kako ukusno. Hej, ne ometajte se. Treba da dekorišete tortu na temu sirene. To je jako jednostavno. O, kako lepa lutka. Ja ću uzeti. Ne, ja!
Meni je potrebnija. Vrati! Vidi šta si uradila? Dobro je što sam ja dobila gornji deo lutke. Stavit ću ga pravo u tortu, a zatim ću uzeti nož i odseći višak. Odlično, već izgleda dobro. A sad ću preliti sve zlatnom glazurom. O da, ja obožavam zlato. Predivno. Wow, stvarno nije loše. Šteta što imam samo rep. Ali smislila sam šta ću s njim. Zabošću ga ovako. Šta je to? Polako, Rose. Sad ćeš sve razumeti. Treba mi mastika. Napravit ću kuglicu. Da, to će biti lice moje sirene. Treba dodati nekoliko detalja i eto. Lepota. Dodat ću ruke i napraviti kosu. Super! Ostalo samo da sve spojim i... Gledajte kakvu lepu sirenu sam dobila! Zar to nije super? Ali znaš, ni kod mene još nije sve. Napravit ću rep koji nedostaje od ovog bijelog krema. Da, a sada prelazim na detalje. Trebaju mi ove zlatne krljušti. Poređat ću ih jednu za drugom da dobijem neverovatno lep rep. Što je to? To je tajno blago. Hajde da vidimo šta je unutra. Wow! Kako divne čokoladne školjke. Stavit ću ih u ovu činiju sa srebrnom bojom. Da. Zatim treba dobro potresti i eto. Dobila sam srebrne ukrase. Stavit ću sve na tortu. Divno. Šta? Dobro, a moja torta će biti još bolja. Sipat ću svo zlato direktno na tortu. Wow! Eto, čija torta sad sija bolje, a? A zatim ću uzeti ove lizalice u obliku školjki. Slatke su! I njima ću ukrasiti svoju tortu. Divno! Baš mi se dopada moja torta! Šta to imaš? Gledajući, Rose. Uzimam ove tanke listiće karamele i stavljam ih na tortu. Eto, sada moja sirena kao da zaista pliva u okeanu. Nešto sam smislila. Susan, gledaj! Ta vrana ima srebrnu ogrlicu. Glupačo jedna. Fuj, kako smrdi. Zamenit ću sirenin rep pravim ribim repom. Sad ćeš sigurno izgubiti. Dame, pokažite svoj rezultat. Kakve lepe torte. Da vidimo da li su podjednako ukusne. Zlatna torta. Nije loša. Da, sviđa mi se ukus. A sada da probam srebrnu. Jedva čekam. Čekajte, ukus je zaista čudan. Je li ovo prava riba? Fuj, povratit ću. Stanite, nemojte to da jedete. Ko još stavlja živu ribu u tortu? Fuj, pobedila je Rose. Znala sam. Čestitam. U ovoj rundi koristite jagode da ukrasite tortu. Krenite. Biće urađeno. Evo ih. Opet jedna porcija. Kome će sada pripasti? Meni sigurno. Jao, vidi šta si uradila. Hvatam. Hajde, moram uhvatiti što više. Ne, ja ću skupiti što više. O, ne! Činija pada direktno na moju tortu. Joj, kako da popravim ovo? Postalo je samo gore. Okej, znam šta da radim. Treba mi kalup za tortu i srebrna glazura. Evo je. To je to.
sipat ću je u kalup. Odlično. A preko glazure ću staviti ove kore. Da, tako je. Izgleda ružno. Čele, odlazite. Marš odavde, ovo je moj med. Obožava med. On je kao tečno zlato. Sipat ću ga na dno šerpe. Odlično. A sad ću uzeti jagode koje sam uhvatila i umočiti ih u med. O, da, divno. A sada stavljam to na moju tortu. Super! A gdje da stavim ovu jagodu? Mogu samo da je pojedem. Šta je to? Odlično, glazura se stegnula i torta sad izgleda prelepo. Sad je treba ukrasiti. To je divno. Stavit ću jagodicu na tortu i dodati ostale. O, divno. Ne mogu da verujem. Treba mi nešto posebno. O, dostava je tako brza. Super! Skloni ruke, to je moje. Da vidimo šta je unutra. Wow, nevjerovatno. Ovo je KitKat od pravog zlata. Izabrat ću ovaj. Odlično. Stavit ću čokoladice u krug. Što? Posljednji dragi kamen i gotovo. Šta kažeš na moju tortu, Rose, a? Moje je ipak bolje. Šefe, gledajte. Ne, bolje gledajte moju tortu. Ne, moju. Odmah prekinite svađu! Dosta! Ups, izvolite. Od koje li da počnem? Ova torta izgleda zanimljivo. To su jagode u medu. Super! Sviđa mi se torta. A sada da vidimo kakva je ova. To je još lepše. A ova gumena bombona je prosto savršena. Teško je izabrati, ali pobedila je Susan. Baš sam srećna. Smiri se, bre. Ćuti. Ti ćuti. A to Nido? O, znam. Hoću ovakvu lepotu. A šta? Okej, dobro. Sad ću sve uraditi. Ups. Dobro, hajde da počnemo. Sloj fila, zatim kora. I pravim tako nekoliko slojeva. Odlično. Sada prelivam ove neverovatne kore kremom. A zatim ću brzo zavrteti to. Odlično. A sad mi treba moj sef. U njemu imam nešto veoma zanimljivo. Samo pogledajte kakva lepota. A sipat ću ove lepe šljokice na tortu. To je jednostavno neverovatno. Da, divno. A sada ubacujem lutku unutra. Da, tako je. Svaka mi čast. Šta? Sad ću ti pokazati pravu lepotu. Da, to je tako ukusno. Da. Ja ću preliti svoju tortu pravim zlatom. Ovo će biti najskuplja torta na svetu. Pogledaj kako lijepo curi zlato. Nevjerovatno. I ubacujem u nju moju zlatnu lepoticu. Što? A ja ću nastaviti. Kako lepo miriše. Pogledajte ljudi, kakav lep fil. To je nevjerovatno. Dobro, sad ću ukrasiti donji deo. Da, super. Ali to još nije sve. Uzet ću ove prelepe bombone. Umočit ću ih u roze glazuru. A zatim u roze prah. To će biti prelepo. Odlično. A sad će mi trebati ova slamka.
A sada pucam. Samo pogledajte kakva lepota ispada. Zar to nije sjajno? A ovo mi više ne treba. Ej, šta je to bilo? Melisa? Dobro, nastavit ću da ukrašavam haljinu moje lepotice. O, kakve divne čokoladne ruže. Da, to je baš slatko. Hej, možda želiš još? Eto ti. Ukusno, hvala. A, ti nisi normalna? O, imam ideju. Sad ću napraviti najlepšu haljinu. I ovdje. Okej. A sad će mi trebati čista posuda. Gledajte. Ovo je pravo zlato. Sipat ću ga u ovu posudu. Da, super. A sada dodajem čokoladni sirup. Tako je. O, da, gledajte. Zvezda se stvrnula. Sad ću ukrasiti ovim zvezdama haljinu. A svaka mi čast. Ne, kod mene će biti mnogo bolje. Pažnja svima. Sad ćete vidjeti najlepšu lutku u najlepšoj i najskupljoj haljini. Zakačit ću ovo ovdje. Šta? U ove bombone svakako treba sipati roze šljokice. Da, tako je. A sad ću malo potresti. Da, sad imam prave roze bombone. To mi odgovara. Stavit ću ove bombone ovdje. A na vrhu će biti mašna. O, da, svaka mi čast. A šta to tako duva? A kako volim da pevam. Vidi šta si uradila. Ups, izvini. Htjela sam samo da otopim čokoladu. Da, dosta je. A sada otvaram. I sipam ovu čokoladu u kalup. Da, tako je. Sve spremno. Pogledajte. Ovo je prava zlatna kruna. Divna je. O, da, obe smo se dobro potrudile. Pogledaj. Wow, kakve su one lepotice. Hoću što pre da probam. Da, ovo je ukusno. A sad ću probati sljedeću lepoticu. I to mi se sviđa. Teško izabrati. Dobro, neka bude ova. Da, ja sam pobedila. O, znam! Gledajte! Treba mi ovo, devojke. Nema problema, sad ću sve uraditi. Uzet ću svoj sanduk. Hajde da vidimo šta je unutra. Da, super. O, imam ideju. Sad ću staviti ovu tortu unutra. Zatim treba malo potresti i eto. Gledajte šta sam dobila, to je prelepo. A sad mi treba nož. Sklonit ću ovaj komadić. O, šta se ovdje dešava? Fuj, ovo treba brzo da se skine. Možeš li da paziš? Ne mogu, ovo stavljam ovdje. A sad ću uzeti malo bombona i prefarbati ih u boju koja mi treba. Još malo, da, čini se da je sve spremno. Lepota. A sad ću sipati bombone u ovu fioku. Sjajno, zatvaram. Šta? Šta radiš? Ovo mi više nije potrebno. Pogledaj šta imam. Moramo održavati čistoću. Tako je. I ovo ću skloniti. To je stvarno sjajno. I ne zaboravljam na prst. Hvala ti. Volim te. Dobro, ja ću nastaviti. Zalivam čokoladom kalupe. Tako je. I još jedan. Gotovo. Pogledajte kakvi su cvetići ispali. Odmah ću ih staviti u vazu. A
A sad ću uzeti moje nevjerovatne bombone i staviti ih ovdje. O, da, to je divno. A sad ću posaditi moju princezu. Oh, kako sjajno, zar ne, Melisa? Pa onako. A meni još nešto nedostaje. Da, imam sjajnu tašnicu. U njoj je ovakvo ogledalce s ružem. Da, to je ono što treba. Sad je kod mene sve spremno. Wow, ovo je nevjerovatno. Wow, svaka vam čast. Od koga da počnem? Dobro, probat ću prvo ovo. Da, super. A kakvo je ogledalce? Sad ću ga probati. Da, baš ukusno. Okej, hajde da vidimo šta imamo ovdje. Izgleda super, a kakav je ukus? Ekstra! A šta je unutra? Oho, koliko bombona ima unutra! Tako su ukusne! A rešeno, to je pobednik! Čestitam! Da, pobedila sam opet. O, tako su lepe! Uzmite, devojke! O, ali čini mi se da je nešto nedostaje. Da, evo, napravite mi ovo! Pa dobro. Okej, hajde da počnemo. Treba će mi nekoliko kockica zlatne čokolade. Pretvorila sam je u mrvice, da. A sad ću uvaljati tortu ove mrvice. Pogledajte kako sija. Neverovatno lepo. Sviđa mi se. Wow, to je stvarno sjajno, svaka ti čast. Dobro, gledaj šta ja imam. Ovo su najukusniji kolači. Ali treba ih obojiti u roze boju. Tako je, sad je to ono što treba. Super. Stavit ću ih ovdje. I ne zaboravljam na krunu. Gledajte šta još imam. Sad ću da probam. Ne! Šta? Jao, kako kiselo! Dobro, imam ideju. Sad ću napraviti nešto s ovom bombonom. Biće veoma zanimljivo. Da, tako je. Gledajte. Uspela sam da napravim ovakvu lizalicu. Stavit ću je ovdje. Sada konjiće. I našu prelepu lutku. Ja sam završila. A šta je kod tebe? Oho, kakvi divni konjići. Stavit ću ih na tortu, tako je? Dodajem kišobran. A sada lutku. O, to je nevjerojatno. Kako ti se sviđa, Melisa? Stvarno cool. Završili smo. Wow, svaka vam čast. Jedva čekam da probam. O, da, to je mnogo ukusno. Okej. A sad ću uzeti ovog konjića. Probat ću ga. Da, cool. Na redu je roze torta. Hoću da je probam. Miris je ekstra. A ukus je još bolji. Još nisam probala ovog konjića i ovaj kolač. Pa onako, ni nešto. Dakle, evo pobednika. Konačno, da. Hoću tortu sa lutkom i ne zaboravite na tečno punjenje. To je čak i previše lako. A ja već znam šta ću da radim. Imam predivnu lutku, a rasčešljaću je, a zatim staviti na stolicu. Posle ću uzeti žele srca i staviti ih u kalup. A sad ću preliti sve želeom. Odlično. A zatim ću uzeti dozator i sipati unutra malo mog džema od jagoda. Jeste vidjeli moj kuhinski uređaj? Veoma korisna stvar. A sad ću preliti sve džemom.
Zatim ću dodati malo mlijeka. A posle žele različitih boja. Odlično mi ide. Još malo i to je to. Sad ću skloniti kalup. Hajde da vidimo šta je ispalo. O, kakva lepa žele torta. Sad ću staviti lutku unutra i gotovo. Ha, kako se zabavno trese ova žele torta. A, odakle duva tako jak vetar? U pomoć! Ne brinite, bako. To je stigla moja brza dostava lutke. Da, uhvatio sam. Šta to radite, šefe? Smirite se, bako. Dakle, izvadit ću svoju prelepu lutku i staviti je u tortu. Tako. A usput, tortu sam već sastavio. Sad ću naneti na tortu mnogo krema. O da, odlično. Ostalo je da se sve razmaže. To ću uraditi uz pomoć ovog. Svaka mi čast. Inače, moja torta će imati 2 sprata. Da, dobro ste čuli. Dakle, sada uzimam marcipan. Prvo ga treba razvaljati, a zatim odseći višak. Tako je. A sa druge strane ću seći na pola. I zatim ponovo razvlačim. Tako je. Ostalo je napraviti lep uzorak uz pomoć štapića. Odlično mi ide. Čarobno. Sad ću staviti rep na tortu. Eto, sada moje Barbie nisamo čovek. Ona je prava sirena. Lepota. I ja sam zadovoljan. Ali to još nije sve. Stavit ću marcipan različite boje u kalupe. Eto, napravio sam različite morske figurice. Uzet ću malo plavog želeja i napraviti lep uzorak. Kada svi ukrasi budu gotovi, onda može da se ukrasi torta. Svaki detalj je predivan. O, neverovatno. Ja imam bolju ideju. Istisnut ću što više šlaga. Da, njega nikad nije dovoljno. A, Kevin, ne preteruješ. A, sve leti u nas. Šta je, bako, ne čujem, šlag je tako glasan. To je to. Sada treba staviti lutku. Moja lutka je kartonska, ali svakako lepa. Preko stavljam providan okrugli kalup. A unutra sipam sirup. O da, to će biti mnogo lepo. Aha, još malo. Dovoljno. Ali to još nije sve. Posle ću sipati ljubičaste šljokice. Lepota. Liv, brzo probaj. Da, Liv, prijatno. Wow, vi ste tako brzo napravili tortice. Wow, kakva lepa lutka. Sad ću podići kalup. Sirup tako lepo curi po torti. Ovdje čak ima i šljokica. I jedva čekam da probam to. To je mnogo ukusno. Svidalo mi se. Idemo dalje. O, što je to? Žele torta? Tako nešto još nikada nisam jela. Dakle, došlo je vreme da se proba. O, ukus je super. A žele se topi ustima. Da, sviđa mi se i ova torta. Dakle, ostala je posljednja torta. Što? To je Barbie sirena? Mnogo je lepa. Dakle, probat ću tortu. O, da. Torta je tako nežna. Divno. Znate šta? Ja ne mogu da izaberem pobednika. Meni su se sve torte svidale. Dakle, svi su pobedili. Čestitam. O, kako lepo. Prva pobeda je zajednička. Pobedilo je prijateljstvo. A sada teži zadatak. Želim prženo jaje, jel može? To je dečiji zadatak. Uzet ću jaja. Bako, pogledaj. Da, ja sam odlučio da meni trebaju najsvežije jaja. Taman, potrebna količina. Hvala, pile.
Dakle, skuvao sam jaje. A, kako vruće! Da. Sad je vreme da očistim jaje od ljuske. Tako. Zatim treba odvojiti belance od žumanceta. Tako je. A sad ću izabrati najlepšu boju. Uzet ću plavu. Da. A zatim narančasta, crvena i zelena. Sada umačem belance u boju i eto, belance se ofarbalo. Bellissimo. Stavit ću sve na tanjir, a zatim ću se pobrinuti za žumanca. Prebacit ću sve u blender. A posle dodati ka njima sirni sos. I ostalo je sve promešati. O da, to sam i hteo. Sad ću prebaciti smesu u poslastičarsku kesu. I stisnut ću svo punjenje na belance. Da, odlično mi ide. O, bako, sad će vam sve izgoreti. Šta? O, stvarno? A malo sam zadremala. A valjda je sve u redu. Da vidimo. Da, pirinač se savršeno skuvao. Stavit ću malo na tanjir i napraviti od pirinča medveda. Pogledajte kako je sladak. A sad ću uzeti jaje i razbit ću ga. Ha, savršeno. Hoću da napravim kajganu. Treba sve promešati. Aha, gotovo. A moja kajgana je spremna. Stavit ću je na medveda i politi sve kečapom. A gotovo. Ukusno. Šta je bilo, bako? O ne, ja sam sasvim zaboravio na liv. Sad ću nešto smisliti. Kindera više nema, šta da radim. O, znam. Uzet ću pakovanje Pringles, dalje jedno jaje i razbit ću ga u teglu, tako. Zatim ću unutra staviti viršlu. Kako lepo miriše. Sada treba sve promešati i malo zagreti. Da, hajde da vidimo šta je spalo. O, gledajte, uspeo sam. Ostalo je dodati sos i to je to. A liv će se dopasti. Šefe, nećemo to komentarisati. Prijatno, Liv. O, vi ste se tako brzo snašli. Od čega da počnem? O, to su šarena jaje. Sad ću probati. Nije loše. A šta je ovde? Wow, meda pod čebetom od jaja. Baš slatko i ukusno. Super. Ostalo je poslednje jelo. Ovde treba viljuška i nož. Wow, to je baš kreativno. Jedva čekam da probam. Jako ukusno. O, čekajte, zašto je tako ljuto? Sve mi gori. O, ne. Spalila sam sve okolo. Pa onda pobeda je Kevina. To, znao sam da će se liv svidati. Ja sam najbolji. A sada hoću koktel. Želim da se osvežim. O, naravno, Mila. Dakle, meni treba nož. Dobro je da uvek pri sebi imam ogroman nož da bih rasekla takvu veliku lubenicu. O, sočna je, odlično. Sad ću iseći sve na trouglove. Tako je. Savršene kriške, svaka mi čast. A sada treba ohladiti lubenicu. Uradit ću to uz pomoć spreja. Odlično. A zatim ću narendati lubenicu. Da, pravo u čašu. Odlično mi ide. Ispao je voćni led od lubenice. A zatim ću dodati led i sipati vodu. Ostalo je sve ukrasiti i to je to. A moj koktel je spreman. Wow, bako, ti si super. O, stala je lubenica. A mogu da je pojedem? Hvala, sad ću probati. Ajuj, moje zube. O ne, bako, šta da radim? Sad ću sve popraviti, Mili. Ubacit ću par žvaka, gotovo. Eto, uzmi bombone, ne plači. Hvala, bako, najbolja si. O, imam ideju. Sipat ću čokoladne bombone u činiju. Zatim oreo kolači. O da, obožavam ih.
I posle ću dodati mlečnu čokoladu. A malo sladoleda također neće škoditi. I konačno mleko. Čokoladno mleko, naravno. Ostalo je da se sve umuti. Eto, ispao je mlečni koktel. Sad ću probati malo. Hej, što je ovo? Kako je teško. Ali ja sam uspeo da iscedim sok iz slake pomoranče. Gotovo. Sada prelivam sok u čašu. Odlično. I stavit ću ga u zamrzivač. Ostalo je malo sačekati. A ja ću uzeti šejker. Unutra ću staviti jagode. A sada treba sve potresti. Tako je! Sa svom snagom. Da, još malo! O, ne, šefe! A vi se pušite već. Zaustavite se. Hvala. Malo sam se zaneo. O da, moj sok od jagode je super. Sipat ću ga u čašu i ukrasiti sve nanom. Gotovo. Liv, probaj. O, naravno. Počet ću sa ovom ogromnom čašom. Šta je to unutra? Nešto od jagoda? Super! Meni se sviđa. To stvarno osvežava. Ja sam sve popila i čak nisam ni primetila. A šta je ovdje? O, lubenica. Cool! I pomoranđa je ukusna. A šta je to? O, ne, to izgleda veoma čudno. Ja neću ni da probam. Pobedila je baka. O, pobjeda je moje. I ja sam srećna. Hvala, Liv. Volim te.